Zdravo ljudi, moje ime je Trba. Testiram klopu iz raznih restorana. Svaki video novi restoran. Za sve vas koji se još niste subscribe-ovali, to možete da uradite potpuno besplatno klikom na ovo dugme ovdje. Danas naručujemo pastu iz restorana Pastino. Oni se nalaze u Vojvode Stepe na Voždovcu. Prvo ćemo naravno da naručimo karbonaru i bolognjeze. I ja sad kliknem na naruči i izađe mi neki ovako prozorčić i ja mogu da biram koju ću testeninu. Uz bolognjeze ja ću špagete. Čekaj, me sprdaš da Pastino nema špagete od testenina. Ok, onda ćemo uz bolognjeze tagliatelle, a uz karbonaru ćemo njoke. 270 dinara koštaju i bolognjeze i karbonara ako ne izaberete nikakav dodatak. Sljedeći uzimamo 4 sira. Klasika, gorgonzola, dimljeni kačkavalj, blački kačkavalj, parmezan. To su ta 4 sira. Uz tu pastu biramo makarone. Da, kardinal je žešće popularna pasta u Pastinu. To je krem sos, pršuta, sušeni paradajz, praziluk i parmezan. Ajmo da probamo to sa fuzilima. Cena je inače 310 dinara. Uz svaku pastu možete staviti za 80 dinara više piletinu, ali mi smo odlučili da uzmemo pastu cukini. To je piletina, tikvice, praziluk, majčina dušica i parmezan. Ona je 280 dinara. I na kraju jedina nepasta, a to su lazanje. Imate u ponudi 300 grama i 400 grama, mi ćemo uzeti ovu manju od 300 grama. Cena je 280 dinara. Narudžbina gotova, evo koje ćemo sve paste testirati. Bolognjeze sa tagliatellama, carbonara sa njokama, 4 vrsta sira sa makaronama, kardinal sa fusilima i pasta cukini sa makaronama. I tu je jedna nepasta, a to su lazanje, 300 grama, sve ukupno to je 1720 dinara. Narudžbina je prihvaćena, procenjeno vreme dostave je 40 minuta, na nama je samo da sačekamo. Klopa je stigla, bilo im je potrebno pola sata da stignu. Idemo sa otvaranjem jedno po jedno, 5 pasti upakovane u kartonske kutije, tipično za pastu. Tu je po jedna salveta i esceg. Evo su i lazanje, 300 grama lazanje u plastičnoj kutiji. Mi idemo po standardnoj proceduri i prvo merimo temperaturu svega. Izmerili smo temperaturu svakom obroku. Počinjemo prvo sa pastom bolognjeze. Temperatura koju smo izmerili na početku je 66,3. Težina bolognjeze je 413. Oni su rekli negdje između 450 i 550 grama, tako da je to malo ispod. A sad ćemo probamo bolognjeze sa tagliatellama. Tagliatelle imaju jako lep ukus. Ima dosta mesa, ima dosta pelata. Tu je i seckana šargarepa. Parmezan koji su posuli preko paste se otopio. Ovo je jedan od boljih bolognjeza koje sam probao u Beogradu. Slano je, dobro začinjeno, ima bosiljka, ima origana. Možda je malo više moglo da ima sos, ali u principu ovo je jako ukusna pasta. Mi prelazimo dalje. Na redu je karbonara. Karbonaru smo uzeli sa njokama. Čini mi se da ih ima manje, ali možda je to zbog težine njoka. Merimo gramažu. Ovoj pasti je težina 420 grama, znači nešto manje od 450. Mi ćemo sada probati. Njoke znači puno testo, jako lepo spremljene noke. Ovo je začinjeno opet origanom, čini mi se možda ima bosiljke ili mirođije. Ovo je više pančeta nego slanica, ukusna je i koliko ja mogu da vidim, slaninice nema mnogo. Sos je jako dobro spremljen i pasta je stvarno ukusna. Moja zamjerka je što bi trebalo da ima malo više slanine i sjajno ide u kombinaciji sa njokama. Inače, kad smo merili temperaturu na početku, temperatura je bila 62,7, što znači jako toplo. Idemo dalje. Sljedeći na redu nam je 4 sira. Temperaturu koju smo izmerili na početku 66,5 i ovo je jako toplo. Sada merimo težinu. Težina paste 4 sira 426, opet malo ispod 450 grama. Sada ćemo i da probamo 4 sira, oni mi nekako deluju suvo. Ova pasta jeste suvlja zato što su to samo 4 topljena sira i nema sos. Ali mi ovo nekako deluje previše suvo pri vrhu. Uzimamo sa dna, jer tu ima najviše, odnosno tu ima jedino sira. 4 sira smo uzeli sa makaronama. Ovo je nekako sve jako suvo, jako malo ima sira i nije neki specifičan ukus. Samoj pasti 4 sira nije specifičan ukus, ali ovo je ništa specijalno, ne mogu da kažem da nije ukusno, ali nisam nešto oduševljen. Sve u svemu jako prosječna pasta 4 sira. Sljedeća na redu je njihova popularna pasta kardinal. U ovoj pasti pršuta je glavni sastojak. Krem sos, pršuta, parmezan i praziluk. Kad smo merili temperaturu na početku, temperatura je bila 65,7. Sad ćemo izmeriti težinu. Težina ove paste je 570 grama, što znači ova je prva prešla tih 550. Oni kažu između 450 i 550 bi trebalo da bude jedna porcija.
Kardinal pastu smo uzeli sa fosilima, parmezan se lepo otopio pri vrhu, tu je čini mi se dosta prošute, sad ćemo vidjeti kada budemo malo došli blizu dna. Ovdje ima dosta sosa, ima dosta mesa, a ima dosta i praziluka. Jaki ukusi, pršuta sama po sebi teža, ima dosta tog praziluka koji daje snagu ovom ukusu. Sve u svemu, uz ovako težak ukus i ovoliku porciju sigurno ćete se najesti. Ukusno je, možda ne baš moj tip paste, ali skroz na mjestu. Idemo dalje, posljednja pasta koju imamo, nešto pisano doktorskim rukom. Da, ovo bi trebalo da je pasta zucchini. Kad smo merili temperaturu na početku bila je 56 stepeni. Sada ćemo izmjeriti težinu. Težina ove paste je 480. Zucchini pasta znači sa tikvicama i piletinom. Sad ćemo da probamo. Jako kiseo ukus. Jako kiseo ukus. Jako malo piletine i jako kiseo ukus. Ovdje imamo majčine dušice i možda ona zbog toga daje ovako neki otužani gorak ukus, a s druge strane sve je nešto kiselo, da li zbog sira, ne znam, nije zbog tikvica, ukus je stvarno loš. Neću da nastavljam s ovom pastom, nije čak ni zanimljivo. I posljednje na redu su nam lazanje. Kad smo merili temperaturu bila je 47,9. Najhladnije je jelo jer je posuto pavlakom i sirom. Pre nego što probamo lazanje ćemo izmeriti. Trebalo je da bude 300 grama, ima 323 grama. Sada ćemo probati. Jednostavno sastojci lazanje nema nikakav specijalan ukus. Testa ima puno i povrh svega nije mekano. Ova pavlaka malo izvlači ukus, ali ovo je negdje ispod standarda za lazanje. Stvarno sam se nadao da će lazanje imati bolji ukus. Nedovoljno pelata, nedovoljno mesa, ima malo začina, ukus slab. Ima dosta pavlake, ona malo izvlači taj ukus, ali ništa specijalno. Testo, ima ga puno, debelo je i na kraju krajeva tvrdo. Baš sam mislio da će biti bolje lazanje. Narode, to je to što smo naručili od Klope, sledi ocenjivanje. Vreme dostave ocena 5, došli su za pola sata, procenjeno vreme je bilo 40 minuta. Cene su korektne i paste po nižim cenama nećete naći u gradu, tako da za cene dajemo ocenu 5. Što se pakovanja tiče, sve je bilo korektno i cool upakovano, ali gramaža je često bila manja i zbog toga dajemo ocenu 4. Prvo smo jeli bolognjeze. Ovo je sticajem okolnosti jedna od boljih bolognjeze pasti koje možete da kupite u fast foodovima u Beogradu. Po mom ukusu, manje sosa nego što treba da bude, a previše seckane šargarepe. I pored svega toga, pasta bolognjeze ocena 4. Carbonara, jako ukusne njoke, ukusan je bio i sos. Jedino je bilo malo manje slanjenje, to je pancetta, ali ona bila cool. Sve u svemu za carbonaru dajem ocenu 5. 4 sira, evo odmah da se izjasnim, ocena 2. Jako suvo, malo sira, ukus nikakav. Nije baš najgore, ali je jako loš. Kardinal pasta. Za razliku od 4 sira, ova pasta je odlična. Ne baš po mojoj meri jer je ukus nekako težak i silan zbog tog praznuka i te pršute, ali definitivno najukusnija klopa koju smo jeli u ovoj epizodi. Zbog toga ja dajem ocenu 5. Zucchini je pravo razočarenje. Pravo razočarenje. Malo piletine, još manje tikvica, majčina dušica tera na povraćanje, kec kao vrat. Na kraju smo jeli lazanje koje mi se nisu svidjele. Bilo je premalo sastojaka, neukusno, nezačinjeno, bilo je previše testa. U svakom slučaju lazanjama dajem ocenu 3. To je to ljudi, ja putujem u Budimpeštu na Ziget festival, zato sam vam spremio epizodu sa specijalnim gostom jer ćemo malo kuvanu klopu. Slobodno zapratite na Instagramu, lajkujte stranicu, lajkujte ovaj video ako vam se dopada, a ako vam se ceo kanal sviđa predložite prijateljima, a do sljedećeg videa uživajte i dobro klopite.